Članovi opštinskog veća razmatrali su i usvojili tromesečne izveštaje o radu javnog komunalnog preduzeća Putevi i javnog komunalnog preduzeća Raška, i to one koje obuhvataju period od 1. januara do 30. juna. Kako stoji u izveštaju, Putevi su održavali nekategorisane puteve i ulice na teritoriji mesne zajednice Radošiće, Rvati, Brvenik, Baljevac, Milatkoviće i Raška, a bili su angažovani na redovnom održavanju saobraćajne signalizacije. Od parkinga na Koponiku inkasirano je oko 8,6 miliona dinara, a od naplate parking mesta u Raški oko 4,3 miliona dinara. Preduzeće je ostvarilo neto dobit u iznosu od 417 hiljada dinara. Javno-komunalno preduzeće Raška je radilo na zameni delova vodovodne mreže gde su se dešavale havarije, a radovi će biti nastavljeni na delu magistralnog cevovoda Brvenica-Raška. U sistemu odnošenja smeća iz seoskih sredina biće povećan broj korisnika. Trenutno se izvode radovi na proširenju gradskog groblja. Izgradnja prihvatilišta za pse je završena. Planirane aktivnosti na podizanju kvaliteta usluga na pijaci i uređenju prodajnog prostora su u toku. Na sednici veća usvojeni izveštaj o radu predškolske ustanove Veselo detinjstvo za radnu 2018-2019. godinu. Prema podacima iz izveštaja, vrtić je pohađalo 837 mališana uzrasta od 1 do 6,5 godina. Predškolskim programom bilo je obuhvaćeno 218 polaznika. Na listi čekanja bilo je 85 dečaka i devojčica. Izveštaj o radu sadrži i izveštaje stručnih timova, upravnog odbora, kao i izveštaj o radu direktora ustanove. Saradnja ustanove i roditelja odvijala se u skladu sa planovima i bila je kontinuirana. Opštinsko veće je usvojilo i godišnji plan rada predškolske ustanove Veselo detinjstvo za radnu 2019-2020. godinu. Zahvaljujući projektu realizovanom u saradnji sa Ministarstvom za populacionu politiku i opštinom Raška, ustanova je dobila još jednu radnu sobu i salu za fizičko vaspitanje. Ruska humanitarna misija donirala je solarne panele dečijem vrtiću. Očekuje se da bude ostvarena ušteda električne energije u iznosu od oko 80% do sadašnjih izdataka. Ukupna vrednost investicije je 83 hiljade evra. Vrtićkom nastavom obuhvaćeno je oko 90% dece sa teritorije opštine Raška. Od ove godine ne postoje liste čekanja za upis u vrtić. Prema podacima iznetim u izveštaju, upisano je manje predškolaca nego prethodne godine i njihov ukupan broj je 194. Veće je donelo odluku da se u skladu sa zakonom o javnoj svojini pristupi pribavljanju 8 ari zemlje u Jošaničkoj banji kako bi se završili radovi na uređenju keja reke Jošanice. Članovi veća su usvojili zapisnik Komisije za dodelu bespovratnih sredstava udruženjima građana. Kako u prvom konkursnom ciklusu nisu utrošena sva sredstva za oblast turizma, Komisija je raspisala drugi poziv na koji je pristigao samo jedan predlog projekta. Projekat je bodovan na osnovu 9 kriterijuma i Komisija je predložila da projekat bude finansiran. Radi se o izradi internet stripa o Mijatovića jazu na engleskom i srpskom jeziku. Opštinsko veće je usvojilo odluku o dodeli podsticajnih sredstava registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima. Po prvom preseku od 1. jula na podsticajna sredstva moći će da računa 57 poljoprivrednika, dok po drugom preseku od 1. avgusta pomoć za bavljanje poljoprivrednom delatnošću dobija 40 proizvođača. Ukupan iznos subvencije premašuje 6,5 miliona dinara. Na sednici je usvojeno rešenje o određivanju visine naknade za zapremanje komunalnih površina u dane vašara. Cena zakupa prostora u centralnim gradskim ulicama smanjene sa 8.000 na 6.000 dinara po danu, dok su cene na ostalim lokacijama nepromenjene u odnosu na prethodnu godinu i kreću se u zavisnosti od veličine i namene prostora od 2.000 do 20.000 dinara. Većnici su usvojili predlog Komisije za socijalna pitanja za dodelu jednokratne pomoći. Komisiju u prethodnom periodu upućeno 20 zahteva. 15 je odobreno. Od 2 podnosioca zahteva tražit će se dopuna dokumentacije, dok su 3 zahteva odbijena kao neosnovana.